Dobrodošli u tjedni vlog broj 4. Isuse, već smo na četvrtom. Idem s Jankom do Megića, samo malo pojest nešto. Uber mi je dolje, taman. Mogu vidi kako sam se obukla. Nisam normalna, da nisam, jok nisam. Ode ne klopi me se. Ema moja. Ema moja i ljudi moji, znači nemre bolja cesta bi. Ajmo si igrat ko ima veći. Ko ima veći. Potić, mislim. Ej. Zgledam koja sam iz zatvora pobjegla. Danas je dan 2, našminkana sam, ne idem u školu. Obećajem vam da stvarno inače idem u školu. Ali danas glumim modela jer se predstavljaju neki novi proizvodi. Karlo će me šminkat, tako da sam sad našminkana, idem u grad i onda će me on sredit. Da, sad ću nazvat si Uber, zato jer sam ljena ko pas i neću ići tramvaje. Ja ću se vozit ovim Uberom dok ne bankrotiram ili dok si jednostavno kupim auto i položim kad napunim 18 godina. Sjećam se ko žena od 33 djece i ne sviđa mi se to ni malo. Puno ljudi došlo, kažem. Stigli smo prvi. Dobar dan. Dobar dan. Bila sam pregladna snimit prije. Gledajte ko mi je došao, još nisi u ovom vlogu. Nije me horba kritična. Mislim, fino da je. Ne. Sam. Sam stavljena. Ne znam šta reći. Sviđa joj se jako. Sviđa joj se jako. Dana i ja smo na kavi. Odvrano. Molim! To je Mia Khalifa. Ona je puno ružna. Ja sam što je ona lijepa. Da, nismo u knjižnici, ako ste mislili. Knjižnici. Učimo petak popodne u knjižnici. Ne, mi smo ovaj u kafiću. Puno je kasnije. Cijeli dan sam negdje, cijeli dan trčim negdje, a zapravo sve što radim je sjedim po kavama i jedem, tako da opet sad idem jest. Ne znam šta da komentiram, jer je užas. I užasno me trbuh boli, mislim da sam se prežderala za večeru prebrzo i baš mi je loše palo. Pa dobro jutro, pa kaj je bilo? Super si se poigrao. Znam da nema baš puno veze s vlogom, ali odlučila sam sekundu samo da vam pokažem par PR paketa koje sam dobila. Ovo su paletice od Urban Decay-a nove. Zovu se On The Run i tri paletice. Apsolutno sam oduševljena njima i samo iz tog razloga i sad pokazujem u vlogu. Drugi paketić koji sam dobila je od NYX-a i stvar koja me apsolutno oduševila i mislim da više nikad u životu neću živjeti bez nje je ovaj This Is Everything Lip Oil. Mama, postaću beauty blogerica! Večeras Janko i Marko dolaze jest kod mene. Makni se od posa! Maki! Maki, reci Janku da se makne, ja ću ti sad makne. Daj, Marko. Vidi mišića. Došli smo na večeru, Saša časti. Došli smo na večeru, a... A to zato što nisam to. Sam vidi da možeš postati 5 kila. I kege i još ne. Kude ne, on ima manje kila od mene. Ima 58. Dobro, da. Pa kaj ti izgleda da je deblji od tebe. Znači da sam ja debel. Koliko imaš? 58. Ja ti dajem da imaš 55. Kažem 53. 51. 55. Tebe si iz mene. Ja sam 55. Ne, ne.
Dakle, ona podhranjena, ja debeuc, a Anko taman. Savršen, a ne, bl... I... Ja ću doći ovdje svaki vikend na ovdje. Ja snijam cijelo, ali mora se nasmijat, aha. Čekaj, ima da je ponovi Karbijelo, di si ti sad? Zuminaj. A vidi mene, njema uncomfortable. Šta njemu? Uncomfortable. Bok njema. Bok Marko. Bokić, ajde čekaj ću da pozvodite lift. Upali smo se svjetlo tu. Drugo.